Kada sam bio mali, mnogo sam lagao. Ajmo ovaj zalogaj za teču. Ne, neću za teču. Za brata. Za kog brata? Brata u teču. Ali kad se radilo nečemu jako osjetljivom, onda su me tjerali da se kunem pazdrenom, to je moj mlađi brat. I onda je značilo da je to to, da ne lažem. Dragi dnevniče, u opasnim sam govnima i to ne svojom krivicom. Objasnili su mi kako nije lepo lagati i pitali su me zašto sam to izmislila. Ne znam šta sam izmislila.